Javnost je uzburkalo aktuelno dešavanje u eliti kada su Mijana Jovanović i Nenad Aleksić Ša počeli da se zbližavaju. Juče ujutro oni su krunisali svoj odnos javnim poljupcem, a zatim u emisiji gledanje snimaka i ozvaničili vezu. Sinoć je Ša tokom emisije pitanja novinara izneo prljav veš iz braka sa Vanjom Mitnjatović, koja se nakon toga odmah na svom TikTok nalogu oglasila i iznala šokantne dokaze. Kako je Ša i dalje u zakonitom braku, sa druge strane, Mijano je Stanislav Pantera Krofak, momak koji ju je ispratio u karantin pred ulazak u elitu, ostavio. Sada se oglasio i Stanislav i poželeo Mijani samo jedno. Video sam sve, sve sam video. Nema šta, ja sam to završio, krenuo sam dalje. Pored toga sam već znao šta će biti, što pre sam raskinuo i rešio. Ja joj želim svu sreću, nemam ništa loše reći o njoj. Dok je bila sa mnom, bilo je sve super, sve pet. Uopšte nemam nikakvih problema s tim. Drago mi je zbog nje, rekao nam je Stanislav, a na pitanje da li je došlo do susreta sa Vanjom Mitnjatović i dalje zakonitom suprugom Nenada Aleksića, Ša rekao nam je sledeće. Ne bih o tim temama, slobodan sam, nastavio sam dalje i to je to, zaključuje Stanislav.